Ono što je vezano za ovaj predlog izmena i dopuna zakona, potpuno je jasno da svaki predlog zakona, svaka strategija u oblasti kulture uslovljena je sa više faktora. Jedan od glavnih faktora je raspoložive finansijska sredstva. Mi smo država, odnosno društvo gde je to hronična pojava, da jako malo sredstava u odnosu na ukupna budžetska sredstva se opredeljuje za potrebe ovog resora kulture. Sa to malo sredstava treba znati upravljati u smislu da se koliko toliko očuva onaj minimum u svemu ovome što se zove globalizam i pritisak globalista na individualnost jednog naroda, njegovu kulturu, njegove posebnosti kao što je jezik. Treba ipak sačuvati taj minimum. Nismo mi toliko kao društvo ranjivi, osim ove finansijske dimenzije. Imamo mi nešto što je i te kako značajna tradicija. Kada je u pitanju književno stvaralaštvo, mi smo društvo koje je dala jednog nobelovca. Mi smo društvo koje je dalo Ivu Andrića. Malo je naroda koji mogu da se pohvale da je iz njihovih redova izrastao tako jedan veliki stvaraoc. Mi smo društvo koje, evo, ministar nas je obradao na insistiranje Srpske radikalne stranke, pronađena su sredstva da se prevedu dela nobelovaca Petera Handkea, što je veoma pozitivno. Mi smo društvo koje je dalo ovome svetu, sveopštoj kulturi, svetskoj unapređenju, jednog Emira Kusturicu. I nije to mala stvar. Društva sa mnogo većim potencijalom i finansijskim i svakim drugim nisu uspela baš toliko koliko je to uspela Srbija. Samim tim to je otežavajuća okolnost za rad i za delovanje ovog ministarstva u prethodnom periodu. Ne možemo se zadovoljiti sa kritikama prethodne vlasti, da kažemo sve je to u prošlosti dok su oni bili na vlasti, sve je bio mrak, sve je bila tama. Apsolutnu većinu i mogućnost da bira, a samim tim da menja pogrešno izabrane, ima Srpska napredna stranka. Iako je pogrešila kada je bio ministar Tasovac, ako je videla da on više pridaje značaja svojoj umetničkoj slobodi, svom nekom ekscentričnom, kako se to može slobodno reći, ponašanju, nego što je to uniformisano ponašanje jednog administratora u okviru Vlade Srbije, onda se to moralo odmah na vreme reagovati kako bi se sprečile posledice od takvog ponašanja i takvog načina razmišljanja u kulturi. I mi smo videli kako to ide. To ide tako što se pravi od čitave oblasti kulture jedan galimatijas, jedan provizorijum, prave se performansi, stavlja se u prvi plan ličnost ministra i tako dalje. I nije to neka velika zamerka sa moje strane, zato što je on čovek i te kako veliki i značajan kada je u pitanju posao kojim se on izvorno bavi, a to je dirigent, kompozitor, to je pre svega njegovo opredeljenje da unapredi operu, filharmonijski orkestar i tako dalje. Ali nije bio ni razlog, sve ovo što govorim kao prednost, nije bio razlog da se toliko odugovlači sa personalnim promenama. Mislilo se da će se napraviti veći pomak kada se dovede novi ministar. Mi smo tad govorili, srpski radikali, to i sad ponavljamo, bili bi zadovoljniji da je na to mesto izabrana Maja Gojković. Zašto? Zato što znamo Maju Gojković kao jasno izdefinisanog srpskog nacionalistu. To je veoma bitno, da čovek sam po sebi bude jasno izdefinisan u svojim stavovima. Zašto? Ovo je izmena i dopuna zakona koji se odnosi na srpsku kulturu, na nacionalnu kulturu i na stvaralaštvo svih onih koji žive zajedno u Srbiji sa srpskim narodom. I tu ne treba da se zamajavamo.
Znate, ta globalistička matrica nas upućuje da kažemo svi smo mi, kada je u pitanju ovakvi zakoni, manje više jednaki i trebamo... Ne, nosioci razvoja kulture je onaj ko je većinski, a to je srpski narod. I na njemu je još veća odgovornost kada je u pitanju omogućavanja slobodnog stvaralaštva i drugih koji žive. Zašto je ovo bitno? Zato što se ovde nameće jedna veoma čudna teza, da se kaže da mi, Srbi, različitih veroispovesti, imamo različite kulture. Nemamo, gospode, imamo jednu jedinstvenu kulturu. U jednom istorijskom trenutku došlo je do razmimoilaženja, odnosno razlaza kada je u pitanju versko opredeljenje, a ne kulturno. Kultura i jezik su ostali zajednički, isti. I sada se ovde nameće teza da kultura onih koji su potpuno isti, jednaki sa većinskim srpskim narodom, ona se razlikuje i zbog te razlike specifičnosti treba da ima poseban tretman. Ne, to je potpuno suludo na prvi pogled. A sa druge strane, to je strategija koja se sprovodi na prostorima Republike Srbije kako bi se dokazalo da postoje ne samo razlike u jeziku, nego potpuno kulturološki se razlikujemo od onih sa kojim smo istog porekla. Šta nas vezuje? Pa upravo nas vezuje kultura. I meni je potpuno čudno, ministre, kako ovde u reprezentima nosioca kulturnih dešavanja, kada je u pitanju pozorište, kako ste izostavili Srpsko narodno pozorište iz Novog Sada. Gospodine ministre, vi to dobro znate. Oni koji su osnovali Srpsko narodno pozorište, to je prvo nacionalno pozorište na ovim prostorima. U okviru Austro-Ugarske nije ga bilo lako osnovati, a još je teže bilo da se prebaci iz Budimpešte, odnosno iz Budima u Novi Sad. Oni koji su ga osnovali, oni su ga osnovali sa razlogom kako su govorili da se sa pozornice obraća narodnim srpskim jezikom, da se gledaocima objašnjava sa pozornice o prošlosti srpskog naroda, da srpski narod to razume. Pa je prvi upravnik tog pozorišta Jovan Đorđević na zamolnicu kneza Mihajla Obrenovića podigao Kraljevsko srpsko narodno pozorište, to je današnje Narodno pozorište u Beogradu. Samo, ministre, bitna je ta činjenica. To je nacionalno, jasno izdefinisano. Nemamo mi ništa protiv. Treba da bude i Narodno pozorište, jer su to dva najstarija pozorišta kada je u pitanju srpski narod. Ali Srpsko narodno pozorište u trenutku, ministre, kada vidite i sami koliko insistira taj zapad da Novi Sad bude prestonica evropske kulture i kada bi bili još dodatno naivni, mi bi poverovali da je to iskrena njihova težnja. Ne, nije, ministre, vi to dobro znate. Vi ste čovek koji boravi dugo u kulturi. Vi znate da na bazi tog što se vrši podvojenost između srpskog naroda na one koji su u autonomnoj pokrajini i oni koji žive u centralnoj Srbiji, da se kulturološki razlikuju, da se razlikuju po nijansama u jeziku. To je priprema za nešto što može biti jako opasno. Zbog toga je bitno sačuvati ovu značajnu tradiciju. Hvala. Tradicija je Srpsko narodno pozorište. Hvala vam. Hvala, gospodine Mirčiću. Takođe želim da izrazim i poštovanje i čestitke Skupštini grada Niša zbog toga što su doneli odluku da jednu ulicu u Nišu dodele našem kolegi Zoranu Krasiću. Njegova je slava večna i čestitam na tome još jednom. Pravo na repliku ima Vladan Vukosavljević. Izvolite. Hvala. Evo, pre replike ja da se pridružim pohvali gradu Nišu zbog odluke koja je doneta, to je zasluženo i dolično. Gospodine Mirčiću, ispravite me ako se varam, ali mislim da smo mi trenutno obuhvaćeni nekim nesporazumom. Na šta mislite kad kažete da nije pomenuto Srpsko narodno pozorište i zašto? Recite mi koji je to član i kako glasi? 25a. Da. Dakle, ovde piše, u tome je vjerojatno element tog nesporazuma. Što se tiče svega ostalog što ste nakon toga rekli, ja se s vama potpuno slažem. To je nesporno.
Gde je nesporazum? Ovde piše ustanove savremenog stvaralaštva čiji je osnivač Republika Srbija su ABVGDđ. Osnivač Srpskog narodnog pozorišta, velike ustanove srpske kulture, formalno gledano, ne Republika Srbija, nego autonomna pokrajina. I u tom smislu je ovde definisano tako. Jer tu ne stoji nikakav drugi zaplet ili nikakva druga namera. Reč je samo o formalnom nabranju onih, razumete, da ne dužim, to sam hteo da kažem. To je suština zašto tu nije nabrojano, odnosno nabrojeno Srpsko narodno pozorište zbog formalnog okvira kojim počinje taj stav da su to ustanove kulture čiji je osnivač Republika Srbija. Hvala, gospodine Vukosavljeviću. Pravo na repliku, Milorad Mirčić, izvolite. To je jeste suština, gospodine ministre, i vi ste na pravi način izdefinisali. Srpsko narodno pozorište do 2000. godine funkcionisalo tako što je osnivač bila Republika Srbija, a posle 2000. godine, posle 5. oktobra, namerno, ciljano, s razlogom su to vratili na nivo autonomne pokrajine Vojvodine, zato što se imala dugoročna namera. Vi se dobro sećate koliko su bile nastojanja, pritisci da Srpsko narodno pozorište promeni ime, naziv, pa su obrazlagali nema smisla da u multinacionalnoj, multikulturalnoj Vojvodini bude Srpsko narodno pozorište, to vređa dostojanstvo onih koji nisu Srbi, pa da bude pozorište naroda i narodnosti, pa onda da bude samo pozorište i tako dalje i tako dalje. Čak su išli toliko daleko da su zgradu uradili toliko, da ne kažem nakaradno, da je odbojna sama po sebi kao građevinski objekat, da bi što manje ljudi valjda svraćalo u tu instituciju. Naravno, među te ne spada Maja Gojković, koja redovno posećuje sve predstave i nije samo zbog toga, nije njena prednost što smo je mi kandidovali za ministra kulture, nego zato što je sama po sebi opredeljena nacionalno. Ne želim uopšte da podgrevam bilo kakve sumnje, nego to je bilo naše iskreno. Uostalom, Nataša Jovanović je, ministre, da ne bi posumnjali, Nataša Jovanović je svedok. Ja sam ovde iz prvog reda Aleksandra Vučića, kad je bio predsednik Vlade, pitao zašto Maja Gojković nije ministar kulture. On je rekao u sledećoj izmeni biće Maja Gojković. I to je bilo sasvim normalno da očekujem. Naravno, nisam ni prihvatao. Bio je gospodin Tasovac, niste vi bili. Gospodin Tasovac je bio, ali meni je bilo logičnije, nama je bilo... Jeste, evo, Nataša tak citira, je li zatvoren citat, završen citat? Jeste, dobro. Hvala.